Krizni štab doneo nove mere. Predsednik Vučić održao sastanak sa ambasadorkom Narodne Republike Kine. Predstavljeni rezultati petogodišnjeg projekta SOS Mobbing telefonske linije. Sutra hladno. Krizni štab za zaštitu zdravlja stanovništva Republike Srbije od zarazne bolesti COVID-19 predložio je danas nove mere za suzbijanje epidemije, koje će važiti od sutra 17. marta do nedelje 21. marta. Od večeras u 20 časova, odnosno 21 čas, biće zatvoreni svi ugostiteljski objekti, tržni centri, sve prodavnice, osim prodavnica prehrambene delatnosti, bioskopi, muzeji, galerije, kozmetički i frizerski saloni, saloni lepote, kladionice, kockarnice, dečije igraonice, teretane, vežbaonice, fitness centri, bazeni, baloni za sport. Predsednica vlade Srbije, Ana Brnabić, je nakon sednice kriznog štaba naglasila da neće biti uveden policijski čas niti potpuna zabrana kretanja. Ona je navela da vrtići nastavljaju da rade, dok će učenici nižih razreda osnovnih škola verovatno od ponedeljka, bar na nedelju dana, preći na online nastavu. Dakle, danas je na sednici krizni štab doneo odluku da se pooštre mere, da od sutra do ponedeljka režim rada i života praktično bude kao prošli vikend, dakle da se od večeras sve zatvori i da taj režim bude sreda, četvrtak, petak, subota i nedelja, onda ćemo od ponedeljka videti. Dakle, nećemo uvoditi policijski čas, neće biti zabrane kretanja, radit će prehrambene prodavnice, radit će apoteke, benzinske pumpe, sve dakle ono što je neophodno za koliko toliko normalan život. Potrebno je da dodatno usporimo život u Republici Srbiji kako bi videli da brojevi novozaraženih stagniraju i ovo je pre svega kao podrška našim zdravstvenim radnicima i našem zdravstvenom sektoru. Ovo je zaista u pravom smislu te reči kompromisno rešenje. Kompromisno rešenje zato što su oštre mere, ali su u ovom trenutku na snazi 5 dana, iako je medicinski deo kriznog štaba tražio da one budu najmanje 14 dana. Da li će se one od ponedeljka, odnosno u sledeće nedelje produžiti ili ne, zavisi ponovo kao i svaki put tokom ove pandemije od svih nas. Ja apelujem na maksimalnu disciplinu, na razumevanje situacije u kojoj se nalazi naš zdravstveni sektor i naši zdravstveni radnici koji rade u ovako užasno teškim okolnostima već evo sada godinu dana i da pokušamo da pomognemo njima, da pokušamo da zaštitimo njih i da pokušamo da zaštitimo njihove porodice, ako već neki od nas nemaju dovoljno razumevanja da zaštite sebe i svoje porodice. Dakle, ovo je kompromisno rešenje, kao što vidite, zaista smo dugo i žustro razgovarali oko mera, pokušavamo i dalje da nađemo najbolji mogući balans između 3 stvari. Zaštite zdravstvenih radnika, zaštite radnih mesta i podrške privredi i kao treća stvar mentalnog zdravlja nacije, jer je zaista i svima nama teško da živimo u ovako nenormalnim okolnostima evo već preko godinu dana. Mi ćemo se truditi da radimo na dodatnom povećanju kapaciteta za testiranje, na dodatnom testiranju na našim granicama, kako bi i tu povećali i pojačali kontrolu, a ono što je takođe važno da kažem je da ćemo mi i danas tokom dana, neke sastanke smo zakazali kasno sinoć, razgovarati sa svima onima koji su u privredi posebno ugroženi ovim merama,
Dakle, dodatni razgovori sa ugostiteljima, ali i sa ljudima koji su se okupili u nedelju pred Skupštinom, dakle i muzičarima, fotografima i svima onima koji izuzetno trpe zbog ovakvih mera koji su zaista neophodne da bi zaštitili zdravlje i živote naših ljudi, da bi zaštitili naš zdravstveni sektor. Ja sam juče imala čak 2 sastanka sa predsjednikom Republike Srbije Aleksandrom Vučićem da razgovaramo i oko ovih mera i oko toga kako će to uticati na našu privredu, ali kako će uticati na naše ljude, kako će uticati na mlade ljude koji u tom smislu zaista i najviše trpe i osjećaju psihološki da im prolazi mladost u ovom COVID režimu. Razgovarala sam takođe i sa njim i sinoć kasno sa ministrom finansija, imali smo nas 3 sastanak oko dodatnih mera podrške ugostiteljima, muzičarima, vlasnicima bioskopa, dakle opet svima onima koji posebno privredno trpe zbog ovoga. Ja ne mogu ništa da obećam, osim da ćemo se zaista truditi da svima njima koliko god moguće dodatno pomognemo da prežive sve ovo i na kraju krajeva da izađemo iz ovoga kao pobednici. Očekujemo da u narednim nedeljama i ova masovna vakcinacija krene da daje ozbiljne rezultate, da brojevi krenu da stagniraju i da onda možemo nekako da izađemo iz svega ovoga. Naravno, nećemo moći da proglasimo pobedu ni dok čitava zemljana kugla ne stikne kolektivni imunitet. Vakcinacija ne ide u svim zemljama, pa ni u svim zemljama Evrope dobro kao što ide u Srbiji. To će nama i kada bude prošao problem kod nas dodatno praviti problem, ali o tom potom, kao što vidite, trudimo se zaista svaki dan da pokušamo da nađemo najbolji odgovor na krizu u kojoj se nalazimo. Konačno i dalje apel za vakcinacije. Jedini put iz ovoga je vakcinacija, vakcinacija, vakcinacija. Ja sam zadovoljna kako teče vakcinacija u Republici Srbiji. Imamo svaki dan između 10 i 12 hiljada novo prijavljenih ljudi za vakcinaciju. Imamo naravno i veliki broj ljudi koji se ne prijavljuju putem portala e-uprave, a ni putem call centara. Zbog toga smo od subote krenuli, nakon dobrog iskustva iz Sremske Mitrovice i Kruševca, krenuli da otvaramo punktove za one ljude koji se nisu prijavili. To dosta dobro ide. Zamolila sam juče predsjednika Vučića da ponovo iskoristi svoj uticaj i zamoli partnere iz Narodne Republike Kine da nam ranije pošalju dodatne količine Sinopharm vakcine, zato što je dodatni kontingent od 500.000 vakcina trebao da dođe početkom aprila, ali da pokušamo da to dođe krajem marta, da bi se ovaj trend vakcinacije nastavio. Mi smo juče dobili neku količinu, određenu količinu, oko 16.380 Pfizerovih vakcina. To je nama ni za jedan dan. Mi ćemo u ponedeljak, sada 22. marta, dobiti dodatni kontingent od skoro 60.000 Pfizerovih vakcina. Očekujemo do kraja nedelje dodatne Sputnik vakcine. Imamo još uvek AstraZeneca, koja je odlična, fantastična vakcina, ali nažalost zbog negativne kampanje naši ljudi, neki se razmišljaju da li da se vakcinišu ovom vakcinom ili ne. To je fantastična vakcina, brzo stvara antitela, brzo štiti, revakcinacije tek posle 12 nedelja, ali upravo zato što ona toliko brzo stvori antitela, tako da molim ljude da budu sigurni da je to dobra vakcina, da veruju i svojoj Agenciji za lekove i medicinska sredstva. Mi smo uvereni u potpunu sigurnost, bezbednost te vakcine, Svetska zdravstvena organizacija takođe, tako da molim ljude da ukoliko na punktovima postoji ta vakcina, da nemaju dileme i da se vakcinišu. U ovom trenutku svaka vakcina je bolja
nego da ostanete u potpunosti nezaštićeni. Predsednik Republike Srbije Aleksandar Vučić sastao se danas sa ambasadorkom Narodne Republike Kine Chen Bo, sa kojom je razgovarao o predstojećoj poseti kineskog ministra odbrane, nastavku procesa vakcinacije i novoj fabrici koja će u našoj zemlji proizvoditi vakcinu kineske kompanije Sinopharm, kao i dinamici radova na infrastrukturnim projektima na kojima su angažovane kineske kompanije. Predsednik Vučić je ponovio zahvalnost prijateljskoj Kini i predsedniku Xi Jinpingu na ogromnoj solidarnosti i pomoći tokom pandemije COVID-19, zahvaljujući kojoj su građani Srbije među prvima u svetu dobili kvalitetnu zaštitu od ove opasne bolesti. Takođe je još jednom potvrdio izuzetno poverenje građana naše zemlje u kinesku vakcinu, a time i u kinesku državu i njene stručnjake. U tom kontekstu, sagovornici su tokom razgovora posebnu pažnju posvetili projektu izgradnje nove fabrike koja bi u Srbiji proizvodila vakcine kineske kompanije Sinopharm, čime bi naša zemlja dugoročno i strateški obezbedila redovno snabdevanje vakcinama i zaštitu zdravlja stanovništva Srbije kao i zemalja regiona. Predsednik Vučić i ambasadorka Chen su se saglasili da će ova fabrika biti izgrađena u skladu sa najvišim svetskim standardima u oblasti tehnologije za proizvodnju vakcina, čime će se Srbija svrstati u red onih zemalja koje i na ovom planu mogu da budu konkurentne na izuzetno zahtevnom svetskom tržištu. Predsednik Vučić i ambasadorka Narodne Republike Kine su razgovarali i o napretku radova na infrastrukturnim projektima u Srbiji na kojima rade kineske kompanije. Konstatovano je da projekti prate predviđenu dinamiku, a da će do kraja godine biti završena 2 ključna infrastrukturna projekta, autoput Preljina-Požega i brza pruga Beograd-Novi Sad za brzine do 200 km/h. Sagovornici su razgovarali o predstojećoj poseti ministra odbrane Narodne Republike Kine, koja će biti posvećena razgovorima o daljem unapređenju bilateralnih odnosa u ovoj oblasti. Ministarka za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja u vladi Republike Srbije Darija Kisić-Tepavčević ukazala je juče na to da naša zemlja ima odlične pravne mehanizme za zaštitu zaposlenih od zlostavljanja na radu. Kisić-Tepavčević je na predstavljanju rezultata petogodišnjeg projekta SOS Mobbing telefonske linije istakla da niko ne treba i ne sme da trpi bilo kakav oblik zlostavljanja, uključujući i zlostavljanje u radnoj sredini. Republička agencija za mirno rešavanje radnih sporova je tu da pomogne svima da se reše problemi u vezi sa bilo kojim oblikom zlostavljanja. Naglasila je ona i ukazala na to da postoje 2 ključna propisa za zaštitu od zlostavljanja na radu. Različiti oblici neprimerenog ponašanja od strane poslodavca u radnoj sredini, označeni kao zlostavljanje na radu, mogu da imaju čitav niz negativnih posledica kako po samog zaposlenog, tako i na celokupan proces rada, a u svakom slučaju, osim čitavog niza psiholoških i stresogenih efekata na samog zaposlenog, dovode i do manje produktivnosti na radu, od čega na kraju svi imaju štetne efekte. U svakom slučaju, taj vid zlostavljanja je sve više prepoznat u javnosti, nešto o čemu mora i treba da pričamo, da bi se to što u prvom smislu smanjilo u što je moguće većoj meri, a nadamo se i potpuno iskorenulo. Naša zemlja Republika Srbija ima pravno regulisan mehanizam za sprečavanje zlostavljanja na radu. Imamo zakonsku osnovu u vidu 2 zakona. Jedan je zakon o sprečavanju zlostavljanja na radu, koji omogućava pravni osnov da svi zaposleni koji smatraju da su izloženi nekoj vrsti zlostavljanja na radu mogu da pokrenu postupak pred poslodavcem, interni postupak, bez posredovanja trećeg lica. Međutim, ukoliko to ne urodi plodom, onda zaposleni može da traži sudsku zaštitu. I drugi zakon je zakon o mirnom rešavanju radnih sporova, gde je praktično omogućen zakonski osnov isti kao i prethodnim zakonom, ali uz posredovanje trećeg lica. U ovom slučaju, znači, to je Agencija za mirno rešavanje
rešavanje sporova, čiji rad je potpuno besplatan, gde uz arbitriranje i arbitražu trećeg lica se pokušava na jedan miran, harmoničan način da se dođe do sporazuma kojim se pronalazi način kako da se reše nesuglasice. Ukoliko ni na taj način ne dođe do odgovarajućeg sporazuma i odgovarajućeg rešenja za zaposlenom, onda u svakom slučaju obe strane mogu zatražiti sudsku zaštitu. Ali prevashodno je cilj da se ukaže da postoji mogućnost da uz posredovanje trećeg lica, Agencije za mirno rešavanje radnih sporova, da se na jedan miran, sporazuman način dođe do rešenja od koga će svi imati koristi i upravo ovo je i jedan put i način na koji želimo da apelujemo na sve naše građane koji smatraju da su izloženi određenoj vrsti zlostavljanja u radnoj sredini, da na ovakav način, da preko institucionalnog mehanizma za koji se pokazalo da je najefikasniji, da je najbolji, da i tekako ima efekta, da potraže pomoć, pravnu pomoć, i ova pomoć je potpuno besplatna i za koju se nadamo da će se rešiti i da će se završiti sporazumom i koji će biti u interesu samog zaposlenog, a na kraju krajeva i za sve nas, zato što će se povećati i produktivnost posla i obezbediti jedna atmosfera, radna atmosfera koja je za dobrobit svih nas. Sa Ministarstvom za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja je projekat od pre 5 godina započeo. To je SOS Mobbing telefonska linija gde svi građani mogu da dobiju adekvatnu pravni savet i adekvatno usmeravanje kako da pokušaju da jednim mirnim putem dođu do odgovarajućeg rešenja. U svakom slučaju niko ne treba i ne sme da trpi bilo kakav oblik zlostavljanja, uključujući i zlostavljanje u radnoj sredini, a Agencija za mirno rešavanje radnih sporova je tu da pomogne svima da se reše problemi ukoliko postoje u radnoj sredini, a u mogućoj se u vezi sa bilo kojim oblikom zlostavljanja. Vreme sutra u Batočini i okolini pretežno oblačno, mestimično sa kišom. Vetar će biti umeren, povremeno jak, brzine 30 km na čas. Minimalna prognozirana temperatura biće 2, dok će maksimalna dnevna dostići 6. podeljak. Krizni štab doneo nove mere. Predsednik Vučić održao sastanak sa ambasadorkom Narodne Republike Kine. Predstavljeni rezultati petogodišnjeg projekta SOS Mobbing telefonske linije. Sutra hladno.